Ljubitelji modifikovanih i unikatnih automobila imaće priliku da u nedelju 28. jula pogledaju oko 300 izloženih modela od kolekcionara širom Srbije, ali i regiona. Veliki međunarodni auto show u organizaciji Staropazovačkog udruženja Speed Hunt Team održat će se u tržnom centru Big u Novoj Pazovi od 10 do 18 časova. Skup je takmičarskog karaktera, gde će se svako vozilo takmičiti kako u spoljnom izgledu, tako i unutrašnjem, i takmičit će se u DB Dragu, tačnije u muzici, takmičarskoj muzici koja je ugrađena u vozila. Postoji sudija sa određenom aparaturom i mernim grupama koje meri decibele u kolima koje proizvodi ta muzika. Car Limbo, isto što je Limbo Dance, tako će biti sa kolima, najniži auto prođe, taj je pobednik. Biće vuča konopca, to ćemo ostaviti malo lako za iznenađenje, malo će biti drugačije nego standardno vučenje vuča konopca. I tako svašta nešto smo spremili, što za gledalce, što za takmičare, i biće jako zanimljivo. Trudimo se da iz godinu u godinu što više menjamo, da ne budu godina za godinom isti skupovi, nego da budu različiti. Za razliku od prošle, ove godine se šou održava na još većem prostoru, te organizatori obećavaju nezaboravno iskustvo. Naravno, prestižna priznanja slede za one koji se najbolje pokažu u svojim kategorijama. To su ljudi koji jako mnogo vole svoja kola i jako puno ljubavi i truda ulažu u njega, i svima je u interesu da se svaki pojedinac vidi lepo taj auto, i idemo na to da nam više na kvalitet nego na kvantitet. Speed Hunt Team broji 30 članova i svako od njih će se potruditi da bude što bolji domaćin na jedinstvenoj manifestaciji za sve uzraste. Ne propustite priliku da vidite zadivljujuće mogućnosti i izglede ovih vozila, ali i old timera koji će takođe biti tu za sve nostalgičare.